Dobroveče, intervju sa silovateljem koji je bio i tema i sagovornik u Informeru nije tema za predstavnike vlasti u Skupštini Srbije. Odbor za kulturu odlučio intervju sa silovateljem nije za dnevni red. Ovakav dnevni red predstavlja inkviziciju. Pozivam za sve građane da više ne kupuju ovo đubre, da se više ne truva esencija zla. Evo gas! Ženska solidarnost najavljuje nove proteste. Ukoliko ta jedan zahtev ne mogu da ispoštuju, onda to dosta govori o tome kako institucije vide žene. U trci za predsednika Republike Srpske i Dodik i Trivić proglasili pobedu. Partija demokratskog progresa tvrdi da su glasovi pokradeni. Žuti, desla se noć. Noć je pojela pravdu i istinu u ovoj zemlji. Uživo smo u Banja Luci. Malo pakovanje kisele pavlake u maloprodaji za 3 meseca poskupilo skoro 100%. Da li građani primećuju? Malo pavlaka, pa oko 3-4 dinara. 90? Pa izbjegavat ćemo sad pavlaku. Zbog 3 glicerina. Ko profitira od nestašice mleka? Gošća vesti Sanja Bugarski iz Saveza udruženja odgajivača goveda. Gledate večernje vesti Nova S, ja sam Radovan Seratlić. Informer je stigao do parlamenta na dnevni red odbora za kulturu i informisanje.